Pozivam predsednika vlade, gospodina Mirka Cvetkovića, da se obrati skupu. Hvala. Dobar dan svima. Zaista mi je drago što otvaram IT manifestaciju Comtrade Fabrika znanja, a posebno što se nalazim u društvu velikog broja mladih talenata iz svih krajeva Srbije. Interesovanje dece i mladih ljudi za informacione tehnologije predstavlja najveće bogatstvo jedne zemlje, ali istovremeno i odgovornost vlade da stvori uslove da se ovaj očigledan potencijal stavi u funkciju razvoja. U tom smislu Srbija ne sme ponovo da dozvoli odliv cele jedne generacije mladih školovanih ljudi koji su otišli jer država nije stvorila okruženje koje će ih motivisati da svoj talenat realizuju u svojoj zemlji. Zato će vlada i pored trenutne finansijske krize nastaviti investicije u primenu informacionih tehnologija u svim segmentima društva. U savremenom svetu IT sektor je sastavni deo infrastrukture svake države i bez njega se ne može zamisliti njen razvoj. Posledično, konkurentnost srpske privrede direktno je povezana sa stepenom primene informacionih tehnologija i to u svim sektorima, od poljoprivrede do telekomunikacija, i stoga će vlada podržati programe koje podrazumevaju primenu IT tehnologije. Istovremeno, vlada namerava da stvori i povoljno poslovno okruženje koje stimuliše rast IT industrije i nove direktne investicije u IT sektor. Imamo ono što je najteže obezbediti, a to su znanje i obrazovani mladi ljudi. Na državi je da stvori uslove da se taj potencijal prepozna i da počnemo da izvozimo znanje u većoj meri. Konačno, vlada svakodnevno transformiše i unapređuje rad svoje administracije kroz uvođenje informacionih tehnologija, uključujući, kao što je već rečeno, i projekat elektronske vlade, koja će omogućiti da se već u junu mesecu ove godine održi prva sednica vlade bez papira. Vlada i u ovom segmentu želi da bude primer ostalim sektorima i da smanji troškove, poveća efikasnost rada i vodi računa o zaštiti životne sredine. Naravno, smatram da prisutni učesnici imaju mnogo korisnih ideja kako da kroz primenu informacionih tehnologija unapredimo naše društvo i zato apelujem na vas da se aktivno uključite kroz pokretanje inicijativa, možda već i na ovoj manifestaciji, a ja obećavam da će vam vlada u buduće biti partner, a ne prepreka da vaše ideje budu isprovedene. Želim vam srećan rad i lepo druženje i da uspešnu vašu ličnu budućnost ostvarite u Srbiji, a ne negde u inostranstvu. Hvala vam. Ja bih vam iz Fabrike znanja uručio plaketu i hvala vam što ste došli. Hvala.